Toda sam radio, ja i moja pokojna supruga, u kući radimo. Jer smo tada posla unapred za 3 mjeseca primao sam. Tako da sam ja živo čitavom medicinskom centru i uniforme. Kaže, to je znak kod nas da je to šivano. A mislite vi isto naravno? Da, je rekao Bojana, nemoj me zezati. Bakšiš se 5-10 maraka. Znate šta, zanatstvo je palo na veliku nulu, ne na malu, nego na veliku nulu. Nema krojača, pravi krojač. Samo spominje političare, nisam ni spomenuo, niti želio da ikog spomenuo. Ne lažem, ne petljam. Krojim ponedeljkom, utorkom pravim probe, srijeda i četvrtak je druga proba i u petak i u subot završavam, što sam obećao mušterijama. I poneka mušterija zakasni mi. Ja njemu pitam što se zakasili, kaže ja sam namjerno zakasila da vidim da li ste vi tačni. Ja sam tačan, jer mi poremeti ritam posla. Kaže, većinom majstori lažu. To ja znam da to tako bude, ali ja nisam taj. A ovi koji znaju šta je odijelo, onda oni šiju poneki, ne svaki. Tako da smo zanatstvo uništili, nemamo prvu školu za zanatstvo. Dok god mogu držati iglu, ja ću raditi. I dok volim rad. Zanat se uči dok se živi. Zanat se ne može naučiti, pa kao ja sam naučio.